Dobar dan, moji današnji gosti su David i Jovana. Zdravo. Hvala, kako stas. Kako ste? Iskreno, odlično. Srećno i radno. Ljubavno. To volim da čujem. Da, srećno i radno, definitivno. Da. E, kao što znate, njih dvoje su u vezi. Sad, ja ću postaviti ona pitanja koje možda ne znate, a možda i znate. A to je, kako ste se upoznali? Ne znaju, mislim da nikad nismo pričali. Ne, nismo. Evo, ne, znači, premijerno za tebe. Za vas. Hvala, da čujem. Ja ću. Evo ovako, upoznali smo se. Da te čujem sad, šta ćeš da pričaš? Koliko ga muvao? Ove, upoznali smo se zašto imamo neke zajedničke prijatelje koji su nas spojili. A mislim, nije ništa na početku, kao nismo mi odmah kao na početku kao počeli da se muvamo. Kao, nismo. Što ćemo radi. Ne, nego sam ja tad... Čekaj, tišinam. Ja bacio sam to... je oko na mene, bacio je oko na mene. Dobro, ja sam bacio. Neko je nekom upao u sobu, taj deo sam malo čas razumela. E, sad ćemo doći do toga. Znači, uglavnom, ja jesam bacio oko na nju, zašto ovaj jok, brate, pa lepa slučna, bacio oko na tebe. Hvala. I, ovaj, ali nisam ništa kao odmah htio, logično, nešto sam ja tu, ne znam ja šta mi je bilo tad. I prošlo par meseci i ja dolazim u taj jedan hotel da se, ovaj, nađem sa... Da se ogradim, to je bio hotel za spremanje, za snimanje sportova. Da, ja sam došao isto da ih posjetim, da im, ono, poželim sreći sve to i htio sam da uđem u jednu sobu. I slučajno sam upao u njenu sobu. Bila obučena? Bila sam obučena, međutim ja sam se spremala, on je tako uleteo, ja sam njega videla, pogledala ga ovako, međutim on je gospodin nastavio moju sobu i ušao. Si ga prepoznala odmah kad je ušao? Znala sam ga, mi smo se pre toga upoznali, sve to bilo okej, ali on je onako ležerno ušao u moju sobu dok sam se ja spremala. Rekao, ma neće ovaj da izađe, nema veze, neka ga. Ne, pa znaš kako je, šta je fora bila, ja sam upao u sobu, znam sam bio, aha, dobro, već kad se spremio, kad sam već bacio oko na nju, ja kao malo popričam sa njom. I ja ušao u sobu i ona izgleda očekivala da će ja da izađem, pošto ona bila u ovoj podi stavljala minđuše, jer se spremala za snimanje. Da. Ja sjeo sa njom na kraju i pričam o tako nekim glupostima, samo da bi je gledao i da bi pričao sa njom. I onda sam izašao iz sobe i tad je, tad se ona zaljubila u mene. Molim, je to bio taj krucijalni moment? Jedan od. Zato što smo isto to veče kad sam se ja spremala izašli zajedno na piće. Mislim, ne samo on i ja, nego celo naše društvo. Da, izašlo je celo naše društvo i nismo kao... Mislim, kao nismo se mi muvali tad, ali sam je stvarno tad gledao. Da. Čovek me je ubijao pogledom. Pa hvala Bogu. Gleda me... Izvini, molim te. Gentleman. Da. Čekaj, kako je sad to krenulo? Ti si poznata ličnost, ti isto. Kako ste se uplovili u te vode? Pa znaš kako... pa znaš kako? Kako je to bio smih Davide? iskreno, ja u tom trenutku nisam baš puno razmišljao. Nisam baš ja. Baš sam nešto bio malo... Ne, sve je išlo ludi, spontano. Nisi bio ludi glup, ti si vrlo pametan. Mislim, čim si sa mnom. Šalim se. Gle. Jer molim vas da... Što volim što ste spontani, ali baš mi se sviđa. Ali da, mislim ono, stvarno, ja sam bacio sam oko na nju i teo sam tada je poljubim, ali kao mislim da sam tada žurio. I onda sam samo ja osjećao... Ja sam da je poljubim, ali sam žurio. Jednom trenutku ja ustajem, znaš, ime više dosadno što je gledam, možda joj priđem. Ja ustajem, krilo, ja ustajem i ja dođem ovako i sjednem u krilo, ovako. I sad, ja? I onda kao... Ja kao, šta nije u redu s tobom? A on meni kaže, šta ti je bre, ti si moja devojka. Ja rekao, šta ti, sad si moja devojka. I onda kao, ne, pa mi smo raskinuli. Ja rekao, aha, već smo raskinuli. To je bio najbrži raskid ikad. Vini, kako ti je palo na pamet da sedneš devojci u krilo? Taj deo mi... Slušaj, meni je mnogo bilo dosadno i baš sam bio lud te uveče i baš sam bio našto srećan. Vjerojatno zašto sam izašao sa njom. I ja rekao, ajde da vidim, brate, i ako napravim sebe najvećom budalom ispred devojke, da će da počne da me gotivi. Znaš kako se kaže, ako devojka stvarno onako poštuje ono što je stvarno ti, a nisam ja budala, sam malo lud lik, onako volim da se zezam mnogo, ja rekao, je skočio u krilo, a nisam joj sjeo u krilo, ja sam joj skočio u krilo. Da. Rekao, slušaj, sad si moja devojka. I onda kao, pa ne, pa mi smo raskrili. Mi smo tu raskrili. Međutim, ja teška kao kamen. Ja odmah, ne, mi smo raskrili, nema od toga ništa. I mi smo saznali da se sviđamo jednom drugom tako što smo se vratili kući tad, ali sam zaboravio najbitniji detalj. Ona je otišla na neki taksi i samo je htjela mene da zagrli i to nije uspjela da me zagrli. Da. I nije uspjela da me zagrli i to je bio kao najveći problem te večeri. Vrati se ona kući i postavi neki story kao naš ovako tužna, gleda nešto iz auta i kao... Ja, i neki, koje pesma bila, izvini? Koje pesma bila? To je bila i pesma. Can you kiss me more? Can you kiss me more? Davala si mu znakove sa svih strana. Tako je, to su oni skriveni, potajni znakovi. Međutim, on je, naravno, pao na moje znakove, odgovorio na jedne story, kao devojko, raskinuli smo. Dakle, kao, koga bre ti ljubiš, raskinuli smo. I, onda, i tu smo se kao krenuli dopisivati i došao je moj rođendan. Čekaj, tu ste se poljubili? Ne. I došao je moj... Bilo je muvanja, vidim ja. Da, samo muvanje bilo. I došao je moj rođendan. Najljepši dio u mom životu. Prvo što mi je rođendan, drugo što je bilo top. I, neću pričam baš u detalje, ali tu smo se poljubili.
Ovaj, tu sam, tu sam mi rekao, ovako, sjećam se ovako, mi je ovako me gledao, sam mi je rekao, ljubavi, ne, nisam rekao ljubavi, rekao sam samo, slušaj, samo nema da se zaljubimo. A ja sam rekla ovako, nećemo. Nećemo, znaš, nećemo. I šta smo uradili? Bilo filmski, majke mi moje. I zaljubili se odmah. I ja. I nakon toga smo, da, ali nakon toga smo krenuli da se viđemo non stop, da se upoznajemo, upoznajemo, upoznajemo. I ovaj... Baš reći, tad si počela da živiš kod mene, bukvalno. Tako brzo, bravo! Ne, to je super. Ne, laže čoveče. Šta bre laže? Lažeš čoveče. Ne lažem. Nije od tad, prošlo je vremena, realno. Dobro, sad jel te živi, malte ne. Malte ne, živiš. Živiš balon. Čekaj, si donela ona, znaš kako devojke, kada prvi put dođu kod dečka, ostave odmah četkicu za zube, da se zna. Jeste, pa to je uradilo u prvom mesecu, ste vi ludi. Šta bre sad, u prvom mesecu i garderobu, više i garderobu, njene garderobe nego moje u mojoj kući. Nesrša šminkom. Ulošci. Dobro, svakako. Da. Ovaj, ali dobro, to sve krademo Davidove mame. Davidova mama, bukvalno. Pozdrav za nju. Ovaj, i sve, četkicu za zube, čarape, pidžamu, četku za kosu. Obeležavanje teritorije, što bi se reklo. Obeležila teritoriju. Ali onako, šalim na stranu, stvarno, onako, baš nam je lijepo. I mnogo mi je drago što su moji roditelji, pored svega što prošli sa mnom, ono, pogledali na malo ljepši način sve ovo što pokušavam da gradim sa njim, što sam uspio da izgradim, i moja mama nju smatra ko čerku, moj tata je smatra ko čerku. Jednostavno, ja smo, jednostavno smo se tako sklopili. Da. Baš mi je drago zbog svega toga. Šalno sam stvarno je tako. Da. I stvarno jako prelepo, a što se tiče toga, uvijek vodimo neku bitku oko toga i ja sam taj koji, ja sam ja započeo sve to, ja sam ja tebe pogledao, a ti si tako je rekla... Ti si mene poljubio, dođi, poljubio, ali ja sam rekla prvo volim te. Da, ona je rekla prvo... Kako je to izgledalo, molim te mi reci, to je kao... Ne, ljudi će misliti da lažemo. To mene prekine. Ne, ali ne, prekine, zašto će ljudi misliti da lažemo? A to... Ovaj, a ne, to ga boli ovo realno. To je filmski, da, bukvalno filmski. Da. Mi imamo jedno mesto koje nećemo naravno odati, u Bosni. Da. Mi smo tamo otišli i ovaj, otišli smo autom. I sad popeli smo se na krov auta, jednako smo legli, a nebo je bilo puno zvezda. Ljudi moji, vi niste mogli da vidite, znači, jedan deo crnog neba, to je sve bilo sve zvezdano. Jednako smo ležali i ja sad, dali. Joj, zaboravila, ne znam šta ću. Nisam zaboravila se najbitniji dio. Ona meni u toj kući, u toj, u Bosni, tu na tom našem mjestu, rekla, moram nešto da ti kažem, ali nema se naljutiš na mene. Jao, ja sam... A meni srce ovako dole. Ja rekao, pa reci mi, pa ne mogu, pa reci mi, pa ne mogu, pa reci mi. Si pomislio te prevarilo 100%? 100%. Ja sam zubio, prevarila mi je limon posto. Ja rekao, aj bre, ako je već tu raz, mi reci, znaš, on kao... Radiš, kako te šutnem sad odavde? Da, što još smo u Bosni, brate, ne znam šta je rekao, aj reci. Ja sam iznerviran, ja uđem u auto i odlazim sam sebe do tog mesta. A ja ostanem onako u sobi, onako... Joj, šta si uradila, čoveče? I vraćam se, ja je rekao, je spremno da mi kažeš, ja samo želim da ti kažem na našem mestu. Ali onako, ovako sad slatka, ali molim te, jel možemo, molim te, na naše mesto? Razmišljam da ću dobijem korpu pod zvezdama. 100%, 100%. Ja sam zobio, što buće nešto da bude. I onda se vraćamo na onaj deo, kad smo na krovu, gledamo u zvezde, i ja ovako sedim, Davide, ja, pa reci, čoveče, nemoj, prekidaš mi misao, čoveče. Jao, da, tako je bilo. Davide, ja tebi moram da kažem. Ja rekao, ajde, reci već jednom, nemoj, čoveče. Nemoj da me prekidaš. E, bukvalno je tako bilo. Ja ovako, moram da ti kažem, pa da ja tebe stvarno, možda stvarno volim. A meni se, ono srce koje je palo, samo se vratilo gore. Ja rekao, vidi bre ženo. Dakle, mili, znači, ono, znači, poludio sam bez ikog razloga. Ali ti si uradio šta? A, ja se prorodio, ja se izdro, zašto nikog nema okolo, oko tog mesta, i ono šuma je bukvalno kod nas. Ja sam se tako prorodio, rekao, dobre, rekla je, konačno, više, a baš taj dan sam zamalo ja dva puta rekao da je volim. On je meni nisi, a što nisi? A slušaj, jer su došla neka deca u tu kuću i pitala kao, pa David, jel ti, jel ti nju voliš? Ja rekao, pa sviđa mi se. Da. Znači, a ja da pored sedim i ovo što se drži, slušaj, kao neću ja prvi da kažem. A ne, slušaj, zašto nisam rekao odmah da je volim? Zašto ja smatram da ako se odmah kaže nekom da, ono, treba vremena da se izgradi stvarno iskrena ljubav, iskreno to da nekom stvarno kažeš da ga voliš, jer nije kao, volim te, ono, nemamo 12 godina. Kako ste u tom trenutku bili zajedno? A bilo je, prošlo je nekoliko meseci, ali... Prošlo je nekoliko meseci, ali... On je možda se plašio, možda imao neki kao strah i neku barikadu. Pa jesam, ali, jesam. Realno, ja sam rekla sebi, šta ćeš ti izgubiš, ajde, teraj ga Jovana, ajde, skupi snage, jel trebalo mi je jedno 5 sati da skupim tu snagu. Da.
Ali da. Na kraju je to ispalo bolje nego što a je... A ti 5 sati sam ja umirao, hvala. Šta ti prolazilo kroz glavu? Da kojim slučajima će da raskine s tobom ili je trudna? Ne, uff. Ja mislim da tad nisam mogla da budem trudna. Ne, tad nije mogla da bude trudna. I šta mi je prolazilo? Prolazilo mi je kroz glavu, ili me je prevarila, ili je nešto uradila oko kuće, nešto što je meni bitno, jer tamo je stvarno sve bitno oko te kuće, onda neće ništa da se polomi, jer to je ono, svi ima to neko svoje značenje. Jer ako se tu posle nešto polomi, znaš ono kako, ono, kao devojke, kao, a, nemoj se ljut, namjerno moram nešto da ti kažem. Upala sam ti ceo auto. Bukvalno. I to mi je isto bilo jer sam i učio da vozi. Da, ali nebitno. Ti je palo na pamet da u stvari hoće ti izjavi ljubav. Ma de bre, nikad u životu, znaš, ono kao da ja priđem nekoga, da neka devojka meni prije priđe kao, ja slušaj, moram nešto da kažem, ali ovo se naljutiš na mene. Što bi se naljutio na tebe što ti mene možeš da kažeš da ti mene voliš? Pa zato što sam se pripremala, ja sam morala da ga... Ali vidiš da je bilo bolje što sam tako radila, zato što onda taj efekt bio jako jači. Romantičan je, možda prepričavate sad. Da. Pa jeste, ali iskreno, ako mi god da smo pričali ovu priču stvarno oko tog našeg mjesta kad smo bili na autu, kad smo bili u tom nebu, nisu nam vjerovali, jer stvarno, volio bi majke da vas odvedem na to mjesto, da samo vidite kako je to. Da. To ono, da očistiš dušu i da ti bude prelepo na tom mjestu. Ali najbolji deo svega toga je kad sam ja to izgovorila, mi smo se pogledali, u isto vrijeme pogledali kad nebo iznad nas je pala zvezda padalica. A baš se eto, pre toga, pre ovog intervjua, ljudi smo pričali jedno, baš ono što se desilo i ona nam je dala jedan film za predlog i to što sam nam objasnila, stvarno jeste tako. Da. Stvarno jeste tako bilo, a baš evo ne znam za taj film, večera ću ga pogledati. To su 2000-te, ne znam koji ste vi godište. 2002. Nije starije od mene. Ali stvarno, kako si ti rekla, tako je nama majke mi bilo u filmu. Baš filmsko sve. I od tad sam znao da mogu da joj verujem. Zato što se stvarno potrudila. Ona je prva devojka koju sam upoznao, a da se stvarno trudi. Da stvarno da ne baca ono zdravo za gotovo ovo što mi imamo. I stvarno je onako... Mnogo mi znači prvenstveno zbog toga što mi daje motivaciju da radim. Inače, kakvi su devojke? Dobro, i ti njoj pretpostavljam. Da. Naravno, ja sam da je se baviti istim poslom. Da piše, da počne ovo, da počne ovo. Uz njega sam napisala počela. Prvu neku pesmu svoju. Da. Lepo je kad imaš nekog da te motiviš i da te upotpunjava. A mi smo identične osobe. Da. Kad ljudi kažu suprotnosti se privlačimo. Kakve crne suprotnosti. Ne slažem se s tim, apsolutno. Moraš da imaš osobu koja je ista tebi zato što, okej, bit će tebi zanimljivo kao on je drugačiji, aha, zanimljivo je, ne. Prvih mjesec dana, dok posle stvarno ne uđete u nešto ozbiljnije i shvatite da vam ciljevi nisu isti i onda da samo gušite jedno drugo. I to je stvarno jest tako, to je oko 99% veza, čak i ljudi se ožene i tek posle to shvatite, ali stvarno jeste tako. Meni je drago što sam ja shvatio, ja se iskreno kažem, ja sam se plašio da budem sa pjevačicom u vezi. Ja sam se plašila da budem sa pevačem, šta se kaže. To jeste škakljivo u smislu zato što dosta žena napada tebe, dosta muškaraca napada tebe, znaš, i sad treba to održati. Generalno, kakvi ste po tom pitanju? Pa svakako, ubiću kogod je priča. Šali se, ovo su Davide, na televiziji to pričaš. šalim se. Pa iskreno, moramo da se nosimo sa tim. Moramo, jer jednostavno to je jedan dio našeg posla sa kojim moramo da se nosimo. Čak i ona, misliš da je meni lako što sutra dođe 100 devojka i skače pa me slučajno udari u vilicu pa ovo pa ono, zašto će da me zagrati? Nije lako, njoj sigurno nije lako. I svako moramo da se nosimo sa tim, ali baš zbog toga, zbog svakih tih malih problemčića koje mogu da se stvore u vezi, mi uvijek popričamo, sjednemo, popričamo normalno. Sve funkcioniše razgovorom, o svemu pričamo, mi se ne svađamo. Ljudi nam ne veruju, ali mi se stvarno ne svađamo, zato što, opet ponavljam, isti smo. I onda nam je lako da sednemo oči u oči, lepo jednom drugom sve što imamo, to se reši za 5 minuta. Zato što ja kapiram da se ljudi inače svađaju kad ne kapiraju jedno drugo. Oni i ja nemamo oko čega da se ne kapiramo. Da. Da stignu poruke, zanima me. Sad tebi stignu nekog muškarca, tebi od neke devojke. Kako reagujete međusobno na to? Pa iskreno ti kažem, navikli smo. Iskuliramo. Prvo što ja iskuliram, prvenstveno mislim, ako je oko nekakvog poslovnog... Ne, mislim ovako što se tiče muvanja. Ne, iskuliramo to i to je to. Nemam ja što na takve stvari odgovaram, niti on, što se podrazumeva. I neću ja sad njemu drubiti na glavi što je neko njemu napisao poruku. Baš to, ona meni, prvo što, okej, to je logično, da kao neće da mi drubi od glavu ako mi neko napiše poruku, ali neće da mi drubi od glavu ako, daj primjer,
ja uzmem kao, e, pogledaj ovo. Inače mi se predešavalo da stvarno pokažem kao devojci, kao, evo, vidi ovo, pogledaj kako je. I nevići se namenzao što sam pokazao. Mi Kaj, se ismejamo. Ono... Bolje, neću više nikad ti pokazujem. E, baš to. I onda ne pokažem da nastane još jedan problem. Da jedan primjer, sve što sada radimo, a pre ovoga smo stvarno imali ono toksične veze. I stvarno mislim da zbog toga se kapiramo ovako. Da. Zbog toga stvarno ovako uživamo zajedno. Ali što tiče takvih stvari, može da nas pogodi, ali ne bi trebalo. I koliko sam do sada vidio nepogađena, sa stižanom svakodnevno poruke. Ali to su samo ispoštovanje prema njoj, nikad u životu ne bi odgovorili tako neko poruke. Tako većina kada neko se bavi ozbiljno muzikom i kreće da nastupa i slično, generalno dobijaju savjete, e, nemoj da kažeš da si u vezi, to ti je bolje za karijeru. Da li ste vi dobijali te savjete? Naravno, da, svaki dan sam dobio takve savjete. Ali od nebitnih ljudi. Od nebitnih ljudi. Nije iskreno ti kažem i da dobijem od bitnih ljudi savjet, slušaj, nemoj da pokazuješ svoju sreću, nemoj da pokazuješ svoju ljubav, zašto ne pokazam svoju sreću pred kamerama. Zašto? Si ti ponosno hoću da ljudi vide, evo, šta je ljudima... Fanova, znaš kako kažu, kao, jao, nećeš imati toliko fanova, devojke razmišljaće, možda mogu da budu s njim, ili muškarci, možda mogu da budu sa njom. Pretežno uvek znam, to ranije jeste, su dobijali, da. Tako, to jeste tako, stvarno pravo si. Ali, to šteti kao navodno karijeri. Jeste, kao šteti karijeri, to svakako. Nešto ti ako se ide pametno. Ali ne šteti, baš to, ne šteti ako ideš pametnom rutom. Ako otvoriš svoje prava vrati, ako... mene zanima da li će sutra šteti nekoj tamo devojci koja hoće samo sutra smova sa mnom i da iskoristi, ili koja će možda sutra ta devojka koja ista tako hoće da mi iskoristi, dođe u klub i da sluša moje pjesme. Mene to ne zanima. Ja hoću da, kao što već imam, da imam svoju tu neku poverljivu publiku koju mogu vjerovati, a i devojku koju mogu vjerovati, tu zbukom spaju dve sreće sa jednom srećom. Da. Tako da tu da karijeru može, u pravu si, ali opet molim ako se otvore ta neka prava vrata koja će ti pomoći da ta publika skapira nešto. Tako je bila, evo, i sam, ne spominjem njihove imena, u stvari govorit ću, eto, svakako. To smo svi mislili i pre Važi Breskvici, šta je bilo? Jesi sad da su oni raskinuli sve to, ali jesmo ih svi slušali, jesmo svi navijali za njih, jesmo. I svi ih i dalje slušamo. I nije ništa od toga palo, zato što stvarno pokazali su se na pravi način. Da. Kapirate. I baš mislim da zbog takvih stvari, ako se pokaže na lažan način, ako pokaže da si neko ko nisi, baš će ti karijera. Yes. Svakako. Ali ima fake veza na estradi, šta misli o tome? Ma kakvi. Odmah iz topa, sunce ti poljubi. Ma. Da. Da se ne lažemo, ima stvarno, nećemo sad da komentarišemo generalno, nije to na nama, ali ima i iskreno, ja bih voljela da tim ljudima poručim što to radite uopšte. Mislim, koja je poenta toga u stvari? Šta kao da skupe popularnosti, publiku, pažnju koja ako dođe brzo, isto tako brzo i ode i nema na kraju apsolutne poente što si ti imao svojih 5 minuta slave zbog toga. Kada nemaš na pametni način da prikupiš publiku, koji je jedini način na koji možeš da ljudima bude zabavno, pokaži devojku. Ili dečka. Da. I eto zašto se... Vađe i to i sve se to režira, pretpostavljam. Da. Da. Uglavnom ljudi koji, evo, možda znate milion osoba koji su raskinuli, ali koji nisu pokazali na kraju svađu svoju, zašto su raskinuli i tako dalje, to su stvarno ti neki pravi privatni problemi. Da. A ti ako se svađaš na društvenim mrežama i ti ako prikazuješ šta se dešavalo, brate, onda to je stvarno fake. Ja prvo nikad ne bi se svađala ispred kamere ni sa kim, kamoli sa dečkom. Ne bi podelila sa fanovima da ti iznervirao i slično. U stvari delite vi te privatne stvari sa fanovima. Mislim da treba to u umerenoj količini, da njima treba da se eksponira samo nešto lepo. Ok, naravno treba da se zna, imam problem, sada neću biti aktivna na društvenim mrežama. Ali neću reći, to je moj problem, tačno to trenutno radim, zato što nema potrebe da se deca, mala deca, opterećuju oko tih stvari. Ali to baš zbog toga što ona sad rekla, što se stvarno nekad desi ljudima, kao imam sada neki problem, neću biti aktivna na Instagramu. Mi se nikad ne sveđamo, stvarno, ali uvijek pričamo i uvijek pokušamo tako sa mirnim glasom da sredimo sve i stvarno sve tako ide i hvala Bogu da je tako. Da. Nikad u svom životu ja ne bi dozvolio, jer znam da će sutra ona da zarađuje od ovog posla, će sutra da žive od ovoga, da sutra sebe kupi stan, auto, da sutra gradi porodicu od svega ovoga i nema da plaća hranu i sve to. Nikad u životu svom ne bi dopustio ja njoj da se ona osjeća toliko loše u nekom trenutku da kaže ljudima i onome što je bukvalno... nije jedino preostalo, realno jedino preostalo te društvene mreže i sve to od čega možda prikupiš pare, da to pukne, samo zato što ti osjećaš loše. Koji su hit komentari? Da li ih ima i koji su? Ima ih. Ima, meni je devojke po čarape. Baš ne, ali baš ne. Mene upoređuju sa njegovim bivšim devojkama, ali opet ja
zaista ne gledam to kao nešto loše, iz razloga što se ne pronalazim u tome. Da. I onda može bilo ko bilo šta da napiše, mene to neće dotaći. Ali generalno, na TikToku je to aktivno, na Instagramu nemam hejta uopšte. Da. Na TikToku nađe se, ali opet i to je u nekoj minimalnoj količini. Opet kažem, ne dotičem zato što se ja u tome ne pronalazim. Da, onda... da. Pa ovaj, to svako, meni je ovako glavni hejt komentar koji imam. Ovaj, na koji se smijem svaki put i volim kad ga dobijem, menjaš da uvijek i ko čarape. Ja sam to... Nije tako, mislim, ja sam, stvarno ja, nije tako. Ja sam to jednom rekao i evo, reću i sad vama. Pa logično ću vam menjam da uvijek i ko čarape kad nemam devojku, ali kad imam devojku ne menjam je. Sve dok ona meni ne da znak da ja nju trebam da promenim. Mislim, to je samo nešto što je logično. To što ja, dajem ti primjer, evo, kako ja gledam na ljubav, to ćete čuti na mojoj sljedećoj pesmi. Ovo je stvarno istinu oko toga kako ja gledam na ljubav, ali malo kratko rečeno, ja na ljubav gledam kao sreću. U istom vreme i na kao tugu, na kao lekcije koje će da me sutra nauče, ok, sutra sa ženskom osobom trebaš ovako, sutra trebaš ovako, ne smiješ da budeš ovakav, ne trebaš da budeš ovakav, a ne trebaš ni ti da trpiš ovo, ne trebaš ti da trpiš ovo. I samo ljubav te nauči o mnogo pametnim stvarima. Ja se nikad sebi u životu ne bi dozvolio da sada ja se pravim nešto pametan prema nju i da ja nju govorim, je, slušaj, trebaš ovako, svako nas zna najbolje. Da. Nikad. Tu smo da se posavetujemo i to mi mnogo znači, ali ne i da kažemo, e tako moraš. Baš sam se to trebala da spitam, koliko se mešati jedan drugom u karijeru? Ne. U karijeru, pa ljubavi... Ne mešamo se na onaj način. Ali ne, to je normalno. Način, da, to sam krenula ja da kažem. Ne mešamo se kao na način, slušaj, to nećeš to doraviš. Moraš, ovo ne možeš i to, ne, nego... Činjenica je da on ima više iskustva, ali koliko se generalno ti, da si imala neko svoje razmišljenje o pesmi Stani ili ti sad o nekim njenim novim pesmama? Sam bila u delovima u njegovoj pesmi Stani i u nekim narednim pesmama, otpevam u neki deo, njemu to, na primjer, i znači, a i meni znači. Njemu je, na primjer, lepo da čuje moje mišljenje, jesu da on ima više iskustva, to svakako, ali opet značimo da me pita, ej, ljubavi, jel ti se sviđa ovo, kako ti se čini ovo? Evo, sinoć mi je u 12 uveče slao kako radi pesmu i pita me za svoje mišljenje. Da. I meni to do neba znači. Da. Isto tako ću i ja jednog dana kad budem sama i sebi pravila pesmu. Da. Sad moram da te pitam, što se dešava sa tvojom grupom? Nekako pesme su izašle pre par godina, ako se ne varam. Pre godinu, da. To meni nešto davno. U ovom svetu sve što je preko 6 meseci je davno. Što se dešava? Pa ništa, ovaj period smo sve to spremale, snimile smo dve pesme. Jedna izlazi, nadam se, krajem maja, da sad ne pričam tačan datum. Radan naziv pesme je Halo Halo, tako da ta pesma izlazi uskoro. Lepa je, zanimljiva, letnja, slušljiva. Tako da biće lepa, snimile smo spot, snimile smo u studiju, sve završile. Tako da uskoro. Iskreno, dugo smo čekale. Zašto? To sam htjela da pitam. Zbog čega ste toliko čekali? Iskreno da ti kažem, bilo je puno obaveza i oko seniorki i oko nas i to. Da su se raspale, samo možete se posvetiti sebi. Pa da, ali eto, one su tu do septembra i opet ta je sva fama oko njih i naravno da mi to skroz podržavamo, ipak su one tu prve došle, prve to započele našu Hrikin porodicu. Tako da eto, to je neki glavni razlog. Nije sad nešto do nas, do nekoga, nije ništa bilo namerno, nije da se mi raspadamo, ali eto. Poslije su ste fanovi baš često pitali to. Ma da. Zaista. Odlepila si. Ma svakodnevno sižu poruke, kad će nova pesma, kad će nova pesma. Tako da eto, sad svima da javimo u maju. Novi album. Čula sam pesme, znači... Novi album, da. O čemu je albumu? O čemu je reč? Reč je o albumu. O albumu. Ne, stvarno. Ona zna, da ne bude da ja lažem i tako dalje. Svaki dan Boži ja radim. Da. Svaki to je super, to je fenomenalno. Ja uključila u rad na albumu. Ona se čak uključila sa mnom da radi, zna kada uključim program za pjesme, ona zna da ona treba da sjedne tu pored mene i da mi pomaže. Da. I to je stvarno da. Tako. Imam svoje mjesto, sedne mi pomaže. Novi album, zanima me kada izlazi i kako ćemo pjesme čuti? Uf, teško pitanje, sunce ti pod... Pa mislim da se praviš kao da nisi već čula pjesmu. Jedno 4 puta, nema veze. da. U samom tom albumu zvaće se Promjene i glavna pjesma će da bude Promjene, vidjet ćete i sami. Ali jedino što ću vam reći sad da se u tom albumu radi stvarno u mom životu i o tome da bez obzira što sam bio mlad kad sam tek ušao u cijeli ovaj svijet, da nije toliko bilo lako. I samo... Hoću da tim albumom objasnim ljudima što sam ja sve naučio i da im pokažem kako ja gledam na ljubav i kako ja gledam na sve što imam u svom životu i također kroz što sam sve prošao. Znači, ljudi će te ovog puta upoznati zapravo kroz taj album? Da, definitivno. Zato što, pa mislim, ljudi misle da su me upoznali, ali nisu. Tek ćete upoznati samog mene u albumu i sam pogled na cijelo svijetu. Možda baš ja vam promenim
ovaj, mišljenja o tome kako se nastaje. Koliko god duboku tu duboku poruku pjesme ima, ima još dublju poruku spot. Svaki spot koji će nastane u pjesmi. Album će da bude mix pjesama. Ovaj, neće samo da bude žalopojke što ljudi kažu. Ja, to mora nešto brže, realno. Ali da. Čula si jednu bržu, a tek... Top. Tek ste da vidite sve kako je, a čak i u tim bržim ćete da vidite poruke stvarno svemu što, svemu što priča. I ti si mu pomogla dosta? Da, naravno. Da, ne, ona zna, kad ja otvorim taj program za pravljanje muzike i Cubase, imam svoje mesto, sednem svoje i mesto, baš čekam to, da pomogu. Sedne i pomaže. Da. Znači promene stižu. Promene stižu, naučila je. Bravo, svaka čast. Dragi moji, to bi bilo sve i vidimo se nekom drugom prilikom, a ja jedva čekam da čujem sve nove pesme, ponovo. I mi jedva čekamo opet da se družimo sa tobom. Tako je bre, vidimo se. Ćao. Ćao.